Evo nas ponovo u studiju. Da, tu je sa nama i gost. Pre 10 dana počela je nova školska godina, a danas počinje nova pozorišna sezona u najpopularnijem dečijem pozorištu u Beogradu, pozorištu Puž. A šta ćemo sve gledati ovog vikenda? Pitamo našeg gosta Branka Milićevića, poznatije kao Branka Kockicu. Dobro jutro i dobrodošli. Jao, pazi što si rekla. Rekla si najpopularnije. To da znaš da neka druga pozorišta mogu da vas tuže. Zašto? Pa to je najpopularnije dečije pozorište. Ne, znaš da u reklami ne sme reći naj da se, se koristi. Neko kaže po mišljenju Pere Jena. Inače te vas tuže. Sad dobro, vi ste jaka kuća, vi biste se odbranili. Da. Što si pitala, već sam zaboravio. Ali ne, zato što sam zaboravio, setio sam šta mi je bitno kažem u ovom trenutku. Imamo novu publiku. Dobro. Svake godine. I to je u stvari pakao za jedno dečije pozorište. Jer ne možemo reklamirajući se, znaš ono, daš novac za reklamu, za kampanju i ustanoviš pozorište, kao na primjer Atelje 212, sad ja sam tamo bio dve sezone, pa znam. I sad si ti ustanovio pozorište i završeno. E, u dečijem pozorištu nije. Jer svake godine dolazi nova publika i mi svake godine moramo pričamo isto. I već znate šta ću da kažem. Ajde, da ponovimo za novu publiku. Kako se dolazi, šta je novo? Znaš, novinar, šta je novo? Kod mene je nova publika, sve je staro. Znaš. U Puža se dolazi tako što ako imaš internet, ukucaš pozorište Puža. Ne moram ništa više kažem. Ako nemaš internet, zapamtiš 988. I kada ti daju, kažu, alo, šta želite? Dajte mi broj pozorišta Puž. I onda sve informacije dobijete. Tatatira, je vam jasno to? Znači imamo Šašavi kviz, Brankove gusarijade... Brankova gusarijada, Brankov čarobni nos, to je ovaj. Da. Onda šta još ima? Urnebes. Brankov Šašavi kviz i Brankov urnebes. Branko fest. Branko fest. Pa se, to je nešto jako specijalno. Dakle, to su predstave koje su dizajnirane za malu decu. Naša ciljna grupa je 4 godine pa naviše, ali ove predstave su za 3 godine jer sam ih prve pravio pre mnogo godina i njih puštamo retko. Međutim, pošto je toliko zvrje sa malom decom, onda smo rešili da počnemo sezonu sa Brankovim festivalom. Festival u tom smislu da je mnogo različitih predstava na gomili. E pa ovde 4 različite predstave u 2 dana i u svakoj igra Branko. Sve je Branko nešto i sve je ono Branko i deca. Dakle, nema ono zapleti, raspleti, babaroge, svetla, vuk, pa, znači ono malo, pa galama, pa... Ne, nego sve, ono, deco, pa deste, drugari, tamburica, svirka, tako da vakcinišemo ove male već sa 3 godine i onda da imamo publiku sledećih 5 godina. Da. A koliko je premijera u planu još za, u pozorištu? Pa pazi, znaš šta, situacija je krajnje kritična, opšta je kriza, para je sve manje i pozorišta prave vrlo malo predstava. Mi ćemo praviti, mi sad smesta pravimo jednu novu, opet za te male. I idući vikend nastavljamo na neki način taj Brankov festival. U petak je predstava Zlatna ribica sa dečijim horom na sceni. E, to opusti ove klince. Znači, dođe, stvarno, je, kad se otvori zavesa, to je za dete malo, nešto potpuno novo. A da bi se sve ti vidiš na ulici automobile, da. Vidiš konja, pa kažeš joj. Televiziju gledaju, sve znaju, ali kad im se otvori zavesa i polumrak, e sad, kad tamo ugledaju decu, e, onda je sve cool. A šta je bitno za jednu dobru dečiju predstavu? Da li su to kostimi, glumci, muzika, hor? Jel su deca najteža publika? Šta, ne, deca su najlakše. Njima možda ispoliraš sve. Pazi, oni ne znaju ništa da se razumeju. Ima što god kažeš, oni ti veruju i čovjek je tako i napravljen da veruje u početku odraslima. To tineđeri posle više goodbye, mada već sad počinje to i u osnovnoj školi. Mama i tata goodbye, počinje se veruje socijalnoj sredini, dakle drugarima, bandi. Oni se onda udružuju protiv nas odraslih. Ali ovi mali ti veruju sve. I u tom pogledu je odgovornost svih dečijih pozorišta i dečije televizije ogromna. A najbitnije je, sad to mi je nezgodno kažem, reči. Tekst je najvažniji, to je ono i kad smo bili mali, ja ne znam da li su vas to učili u školi, bilo je stalno šta je pisac hteo da kaže. Yes. E pa, to je velika kriza, više u pozorištima za odrasle, jer oni bukvalno više ne znaju šta će, pišu samo o politici, pisci, a to sad je svima došlo do ovde. Ove normalne neke teme ljubavne, to je ono, znaš, kako bi Borina pesma priča o ljubavi, znaš, ono, udavi i tako dalje, a mi... Deči i pisci, oni imaju širi dijapazan. Znaš, možeš da obrađuješ hrabrost, kukavičluk, vredno, ljubomora, mi još nismo radili ljubomoru, sebičnost, znaš. Tako da je dečim piscima lako, ali i toga ima, teško je doći do dobrog teksta. Mislim, nezgodno je to da kažem, da govorim ja, zato što sam ja napisao
Ja, znaš koliko sam ja komada napisao? Koliko? Pa to treba da imate informaciju kad dođe ovakav pisac kod vas. Vi mislite da sam ja glumac. A ja teatar maker. Sad sam napisao ovo što sada probamo također sa dečijim horom, da bi bilo od ove navale zivkanja sa trogodišnjaka. 2,5 godine je teško, nemojte baš 2,5 godine, 3 godine ladno. To je predstava sa dečijim horom, moj 44. komad. 44. komad. Pazi, Šekspir napisao samo 33. I to se ne zna da li su svi njegovi. I nisu svi dobri, zna se da su istorijske drame. Ali 44 i svi su dobri. Kao što su Julija i Romeo, Telo, tako nešto nisam napisao. Nisam napisao nešto tako dobro kao Hamlet. Ali, recimo, ovo sad što sam napisao zove se U svetu postoji jedno carstvo. Tu je ona čuvena himna u njenom carstvu. Jesu, caro je drugarstvo. Pa to je bolje od Henriha IV. Jeste. Šekspirovog. Napisali ste i Čarobni nos. Ta predstava će biti izvedena sutra, je li tako? Pa tu vidiš, evo, pogledaj, kaže Čarobni nos, kaže, šta je to? To je priča o tome da ne treba kopkati nos. Posle te predstave, ova mala deca, kad mi mama kaže, šta je Branko rekao? Rešenje. A priča o šta bi drugo, Šašavi kviz. Šašavi kviz je o krokodilu koji gricka nokte. Posle te predstave, roditelji mi se javljaju, kunem vam se u šta mi najmanje treba, u levi prst desne ruke, ovi mi trebaju svi. Roditelji me zovu, kažu da deca ne grickaju nokte. Posle te predstave. I tako dalje. Ja u ruci imam 3 puta po 2 karte, javite se na 3063466 i dobit ćete ove karte, dakle onaj najbrži. Za predstavu Čarobni nos. Da. Ja se izvinjam što sam ovako brzo pričao, ono, kao više informacija, imrofacija, informacija, čega više? Ne znate li vi? Informacija. Hvala puno na gostovanje.